Dakle, devojke, a sad mi napravite ovakav sjajan desert. Hajde, krenite. Ja počinjem. Prvo treba izmrviti ovaj keks. Udaram, tako je. Šta se dešava? Juj. To je zabavno, da, hajde, udri ga. To je to. A sada sipam mrvice ovu činiju. Izgledaju kao zemlja. Super. A sad ću uzeti ovaj čokoladni grob u kom se nalazi kostur. Da, lepota. Wow, izgleda zanimljivo. Šta je to? Špric, ne? Mala nema pojma. To je samo šlag. Sipat ću ga preko. O da, boja je prelepa. Zatim pravim nekoliko slojeva. Dodajem drvo i još nekoliko ukrasa. To je to. Ojoj, šta sve nećeš izmisliti? Strašno. Ja to nikad neću razumeti. Šta se dešava? Ups, slučajno sam prosula marshmallow. Nema veze. Dakle, napunila sam čašu marshmallowom i eto, gledajte. Moj slatki desert je skoro spreman. Treba ga ukrasiti roze šlagom i naravno slatkim mrvicama. Dodat ću oreo kolač i to je to. Što? Ne sviđa ti se? Misliš da treba dodati još ukrasa? Hajde, nisam protiv. Da, tako je zaista lepše. Ne. Čekaj. Prvo ću ubaciti kašikicu. Čekaj, ne možeš još probati? A baka nije završila. Sad čekaj još malo. Da, brzo ću ja. Eto, već sečem jagode iz moje bašte. Jao, kako dugo, ne mogu više da čekam. Bako, požuri. Sad ću, Mila. Jao, ne, to je već previše, gladna sam. Ubacujem jagodu u čašu, tu je čaša, loše vidim. Aha. Jao, kako dugo. Bako, daj da ti pomognem. Daj mi to. Stavljamo jagode, a zatim keks, šlag. Ukrašavamo sve i eto, konačno. Čekaj, treba još staviti ovo. Da, sad je sigurno gotovo. Prijatno. Konačno, hvala puno, bako. Jedva čekam da probam sve to. Ne, to nije nešto. Šta dalje da probam? Ovo izgleda zanimljivo. Kakav je ukus? Sad ćemo da vidimo. Onako, može da prođe. Da, nije loše. I konačno najlepše jelo. Nadam se da me ukus neće razočarati. Kako je sve slatko i ukusno. Da, divno. Oduševljena sam. 100%, ovo je pobednik. Da, ja sam najbolji. Sad mi napravite žele u flašama. Šta je to? Prvi put vidim. Izgleda da sam shvatila šta želi moja unuka. Treba uzeti njene omiljene bombone u obliku srca i napuniti flašu sa njima. Da, to će biti jako lepo. Enid, jel ti treba žele bombone? Naravno, hvala bako. Ja ću uzeti žele mede. Wow, kako su ukusne i lepe. U moje flaši će biti sve boje duge. Da, lepota. Izvoli, Wednesday, ovo je za tebe. Hvala. Moj izbor je očigledan. To su bombone u obliku kostiju. Sipat ću bombone u flašu. A zatim dodati med. A sad mi treba med. Bako, dajte mi med dok vas lepo molim. A moraš poštovati starije. Ne slažem se, nećete me pobediti. A već sam to uradila jednom, a mogu ponoviti. Onda ću iskoristiti tajno oružje. Vašu vilicu ne treba mi. Valjda je na mestu.
Dok je baka zauzeta svojim tajnim oružjem, ja ću uzeti med sebi i politi kosti sa njima. Jao da, vilice na mestu, baš ti Hej! O, med, cool! Moramo kupati bombone u njemu. Wow, to izgleda prelepo. Ja bih to rado pojela. Jao da, svaka ti čast, unuko. Hvala, Enid. Jao, ovdje ništa nije ostalo. Nema veze, sad će baka doneti još meda. Trenutak. Zdravo, pčele. Došla sam vam u posjetu. Hoćete li mi dati malo meda, jeli? Hvala, to je baš lepo od vas. Devojke, sve u redu, nabavila sam med. Samo ga treba skinuti nožem u flašu. Da, odlično mi ide. Divno, baka je najbolja. Ne, šta je ovo? Samo ne to. Predajte se, pčele, nećete me pobediti. Mamice, dobro, uzmite vaš med, samo me ostavite na miru. Spašeni smo i naše flaše su u redu. Ostaje samo zalediti želeo s pomoć bombone od mente. To uopšte nije teško. Da, odlično. Hajde, uzmite. Baš ti hvala, Enid. Hvala. Jesu svi spremni? Onda hajmo. Gotovo, završili smo. Oho, kako velike flaše. Hvala, prijatelji. Nadam se da ću imati dovoljno snage da iscedim žele. Probat ću. Bako, to je baš ukusno. Ova srca su preslatka. Baš ti hvala. Jao, plašim se da probam žele Wednesday. Ko zna šta je tamo? Ovi kosti izgledaju strašno, ali sviđa mi se njihov sladak ukus. Da vidimo šta je Enid napravila. Wow, kakva lepota. To je predobro. Oduševljena sam. Enid, pobedila si, čestitam. Šta? Jeste čuli? To. Sad ćemo se zabaviti. Pazi, nemoj propustiti zadatak. Za početak mi se jede hamburger. Lako. Važi, unuko. Hajde da počnemo već. Dakle, ja sam najstarija i počet ću prva. Eto, imam odličnu ukusnu lepinjicu. Treba je malo ispržiti da se dobije korica. Sad je potrebno sveže mleveno meso za pljeskavicu. Oblikovat ću pljeskavicu i staviti je da se prži na tiganj. Odlično, gotovu pljeskavicu stavljam na vruću lepinju. Zatim dodajem sir, paradajz, luk i kečap. Pokrivam drugom lepinjom i to je to. Ja sam završila. Wow, super ti je ispalo, bako. Sada ja uzimam lepinju. Nešto mi se nasviđa. Imam bolju ideju. Ovo će sigurno biti ukusnije od bilo kakve lepinje. Pogledajte kako je primamljiva. Sečem krofnu, a dalje mi je potrebna čokolada. Stavljam je na krofnu, a to će biti sos. Probat ću. Kako kiselo. Ali sviđa mi se. Dakle, sipat ću malo. Tako je. Još malo slatkiša sigurno neće smetati. To su moje omiljene žele bombone. Preko ide sirup od jagoda. Da! To je fantastično. Pokrivam drugom krofnom i eto, mislim da je ovo remek delo. Gledaj kako je lepo. Ne. Sad ću vam i ja pokazati šta je zaista lepo. Pripremila sam lepinju, a sad ću ispržiti pljeskavicu. Vreme za sir. Sad ću ga iseći. Tako je. Dakle, dodajem sir, pljeskavicu i marinirani krastavci.
O da, još sira, malo kečapa. I naravno, paradajz. To je to. Moj hamburger je spreman. Ipak nešto nedostaje. Stvar, donesi mi one žele oči. O, čao, čao! Ti si tako super! Hej, čao! O ne, šta tu radiš? Vrati mi bombone! Sad ću te ja prebiti. Odlično. Svaka čast. Daj ih ovamo. O, da. Savršeno odgovara u mom hamburgeru. To je to. A jao! Plašim se. Završili smo. Wow, koliko hrane! Takvi lepi hamburgeri. Probat ću prvo ovaj. Da, to nije loše. Sviđa mi se. Šta? Je li ovo hamburger od slatkiša? Nikada nisam vidjela tako nešto. Super! Odmah ću probati. Wow! To je vrlo ukusno. Jednostavno božanstveno. Dakle, ostao je posljednji burger. Da vidimo šta me čeka. Wow, ovo je mnogo dobro. Oduševljena sam. To je nerealno ukusno. Ovo je najbolji burger. Čestitam. Šta mi je sa licem? Neko čudno, nepoznato osjećanje. Brže gledaj, Wednesday, ha? Tako nešto više nigde nećeš vidjeti. Sad mi se pije koktel, jel može? Naravno, to je super ideja. Dakle, uzet ću teglicu kiselih bombona. Treba samo da ubacim par bombona u kalup. A zatim da stavim sve to u rernu da se bombone istope. Tako je. Zatvaram i čekam. Već je prošlo dovoljno vremena. Moram izvaditi svoje bombone. Gledajte, dobila sam prave slatke čašice. To je genijalno, zar ne? Sada treba rasporediti M&M's po bojama. I strešću sve na sto. Odlično, to je lako. Gledajte, dobila sam slatka šarena srca. Nakon toga sipam svaku boju u čašu. Obožavam M&M's. Dakle, prvo narančaste, žute, crvene, plave i zelene. To je to. A sad ću sve bombone preliti sa malo šprajta. Hajde, otvaraj se. Zašto neće? O ne. Zaboravila sam da sam pre toga jako tresla flašu. Sad sam sva u mom soku. Ali je ostalo dovoljno za moje slatke koktele. Odlično. Ostalo je sve da ukrasim šlagom, žele bombonama i ostalim slatkišima. Ja sam završila. A kako ste vi? Eni, ti si takva pametnica. Evo ja ću sada unuci pripremiti koktel, ali moje piće će biti bez bombona i šećera. Napravit ću ga od svežeg povrća. Treba mi paradajz, krastavac, malo šargarepe. Uzet ću sve što raste u mojoj bašti. Jao, blender je nekako mali, a ništa ne staje u njega. To je to, mislim da je vreme da sve promešam. Gotovo. A miriše na vitamine i zdravlje. Tracy će se sigurno svidjeti. Ona obožava moje koktele od povrća. Sipat ću sve u čašu i to je to. Wednesday, a šta je kod tebe? Sad ću pokazati kako se pravi najbolji koktel. Prvo treba ukrasiti čašu sirupom od jagoda. Zatim sipam što više sprajta u čašu. Tako je. Sve treba obojiti u crno uz pomoć mastila sipe. Da, to je prava boja. Ukrasit ću sve želočima. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Moraš uzeti šlag od Enid. Budi pažljiv. Ćao, Stvar! Boko, za malo da ga udariš.
Ej, stvar, šta radiš? To je moj šlag. Što nisi pitao za dozvolu? Hvala, stvar. Pomogao si mi. Treba dodati malo šlaga u moj koktel. Gotovo. Može se probati. Prijatno. Juhu! Konačno ste završili. Tako sam dugo čekala. Ovaj koktel izgleda čudno. O, ali ukus je dobar. I ovo žele oko je veoma ukusno. Ekstra. Super. Idemo dalje. Sada želim da probam ovaj koktel. Jao, miriše na bakinu baštu. Odvratno. A šta je Enid spremila? Izgleda dobro. A unutra su moje omiljene bombone. Ekstra. Enid je pobedila. Stvarno? Ovo je već moja druga pobjeda. Tako sam srećna. Hajde da počnemo sa medenim želeom. Ako su svi spremni, možete početi da kuvate. Ja čekam svoje slatkiše. Hajde. Okej. Onda mi prvo trebaju bombone njorc. Sipat ću ih u činiju. Aha, tako je. Super. Zatim uzimam teglu medvedića i sve prelivam medom. Tako je. Posle treba sve promešati kašikom. O, da, super. O, kako prija. Je li ovo ruka? Uhvatila sam. Odličan posao, stvar. Dakle, preliću med u moj kotlić. Ali to nije sve. A vi mi smetate, sklonite se. Dodat ću sluz goblina. Da, posle malog pauka, par kišnih glista. A sada čekam da se sve skuva. Wow, kakav miris. Da, moj žele gotov. Koliko dima, fuj. A šta je to stvar doneo? Stvar je doneo žele oči. Nema potrebe da vičeš. To je samo džem od jagoda. A stvar, baci oči u kotlić. Ovo je posljednji sastojak. Odlično, onda je sada moj red. Uzimam huba-buba žvake, sečem na tanke slojeve. Da, tako je. Zatim sipam sve u činiju i prelivam medom. To će biti jako ukusno, verujte. O, kako lepo curi med. A sad ću dodati roza sjajnu boju. Divno. I mešam sve to. Kada smeša bude gotova, treba je sipati u flašu. O, da. Pogledajte kakva lepa boja. To je to. Stavit ću na letnicu i gotovo. Zatvaram poklopcem. Prijatno! Moram da dodam malo čarobnog napitka u moj kotlić. O, da. Ups, zaboravila sam da vam pre toga podelim kišobrane, izvinjavam se. Napitak tako aktivno vri da se može malo rasprskati. Sada treba napuniti flašu. Da, gotovo. Ma nemojte mi zameriti. Nisam namerno. Leslie, probaj. Naravno, vrlo rado. Želim da počnem sa ovim roze želeom. Iscedit ću ga u usta. O, kako lepo. Sviđa mi se. Mogu čak i da naduvam balon. Sjajno. Da, dopada mi se. A kakav je ovo žele? Oho, ovdje je oko. Sad ću ga probati. Ovo nikada nisam jela. Sviđa mi se. I posljednji žele. On je sa njorc bombonama. Kako divno. Probat ću. Obožavam ove bombone. Baš mi je ukusno. Dakle, pobedila je Jennifer. Ne mogu se zaustaviti da jedem to. Da, tako sam i mislila. Super.